Svaštarska proizvodnja u Srbiji smatra se za standard u poljoprivrednoj proizvodnji. Zbog nedostatka jasne strategije, mahom se proizvodi nasumično i prema subjektivnoj proceni pojedinca. Ovakav vid poslovanja daje mogućnost poljoprivrednicima da, ukoliko ih loša godina i otkupna cena oteraju u minus, imaju na nekoj drugoj strani mogućnost da zarade i prežive do naredne setve. Aleksandar Smiljanić iz malog mačvanskog sela Belotića zajedno sa bratom ima plasteničku proizvodnju povrća. Osim toga, uslužno tovi svinje za jednu veću industriju mesa. Obrađuje zemlju i pokušava da svake godine poveća i unapredi posao kojim se bavi. Imamo malo povrća, malo ratarski kultura, imamo nešto stoke. E sad, imamo crvenu papriku, takozvanu makedonku, imamo baburu i lubenicu. I od ove godine sejemo nešto dinje. Imamo nešto teladi, gajimo za junad, imamo svinja. Posle praznika i 1. maja otkupna cena svinja naglo je pala, pa se sa cenom od 170 dinara posluje u minusu. Krediti se učestalo podižu kako bi se uopšte proizvodnja održala. Poskupljenje repromaterijala i hrane odrazile su se na ulaganja i zaradu. Sad trenutno u svinjarstvu je nula, minus. Ponovo su svinje pale na nekih 170-180 dinara sa nekih 220, koje su bile nedelju dana pred 1. maj i lagano su padale, evo sad su stigle na 170 dinara, sad je ponovo gubitak. Prasad su otišla, hrana je otišla u nebo. Šta će biti sa povrćem? Pa opet se ništa ne zna. To je takva proizvodnja da se ništa ne zna, ništa nije zagarantovano. Sve to radimo iz svojih sredstava, iz kredita, tako da naučili smo da radimo, jednom rečju. I ne smemo da se oslonimo samo na jedno, nego tako imamo sve. Dok su nam roditelji živi. Ispravni. Kad oni budu zanemogli, smanjit ćemo, vidjet ćemo šta ćemo. Sela se polako gase, mladi ljudi odlaze u gradove i sve je teže naći radnu snagu. Ljudi nemaju motiva da rade, populacija na selu je stara i zanemoćala. Radna snaga predstavlja veliki problem zbog kojeg mnogi poljoprivrednici odustaju od proizvodnje jer nemaju više koga da uposle na imanju. To je glavni problem. Najveći problem, jer nema više ozbiljnosti, daj šta daš. Neki dan ja objašnjavam, ne vredi. 2 sata sam objašnjavao čoveku, daj ovako, ovako, i jedva je shvatio. Još imamo neki tu, tako, žena koje hoće da beru, da sade, šta znam. Ali je problem. Dosta ljudi je odustalo od proizvodnje zbog nedostatka radne snage. A ovo mi sve što radimo ne možemo sami. Subvencije države nisu dovoljno visoke kad je reč o povrtarskoj proizvodnji. Tako da će upravo to opredeliti Aleksandra da smanjuje povrće u zaštićenom prostoru i na otvorenom polju i povećava površine pod ratarskim kulturama. Imamo subvencije, ali to je sve nešto... To je malo za ovu proizvodnju. Da li ćete možda nešto povećavati, možda površine na otvorenim ili u zaštićenom prostoru? Samo smanjivati. Povećavat ćemo ratarske kulture. Sve mašinski. Prelazimo na mašinsku obradu i pa šta bude. Jer iz nedostatka radne snage, a između ostalog i ja starim, nema ko raditi. Pojedine ratarske kulture su se prošle godine pokazale kao dobar izvor prihoda. Ukoliko vremenske prilike budu išle na ruku ratarima, naš domaćin kaže da se nada stabilnom prinosu. Od ratarskih kultura imamo kukuruz, pšenicu i nešto malo suncokreta. Šta se pokazalo kao najisplativije? Pa prošle godine sve bilo isplativo. Sad ove godine ne zna se. Zavisi sve. Evo neki dan je bio grad. Tu gde je tukao grad, tu je prinos sigurno 40% manji. Jer baš je prilično grada bilo. Aj kukuruš će se omladiti. On je borac. Šta je problem kod nas u Mačvi? Problem je mala površina.
mala površina zemljišta, a dosta se bavimo zemljoradnjom, poljoprivredom. Malo zemlje po kući, po glavi stanovnika ima zemlje. Farma svinja koja se nalazi u sklopu imanja nastavit će da proširuje svoje kapacitete shodno potražnji tržišta i otkupnoj ceni. Svaka godina u proizvodnji je priča za sebe, a na poljoprivrednicima ostaje da gledaju nebo i priželjkuju dobru godinu. Pored toga, oni moraju da se oslanjaju i na svoju intuiciju, jer se nikada ne zna gde može da zastane, pa brže bolje treba tražiti drugo rešenje, kad već nema ko da ih usmeri. Svaštarska proizvodnja nije izbor, već nužno nametnuto rešenje našem seljaku. Domaćin će svaki znati dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.